Srbiju i učinili nas ponosni. Reci mi, kakav je osjećaj dan kasnije? Pa stvarno je nevjerovatan osjećaj. Naravno, nije mi se sve još sleglo, treba mi vremena da, zagledam sve. Nisam još svesna veliku, to jest ove veličine medalje, ali ponosna sam na, sebe i na sve ljude koji su mi pomogli dođu. Kaži mi, da li je dolazak u olimpijsko selo učinio možda malo lakše to srebro i taj moment kada si videla onaj doček koji je zaista bio predivan, jel ti je bilo lakše tad? Pa jeste, dali smo vjetar u leđa da nastavim dalje i da guram i da imam još puno da radim da bi vaša kumarovatnika zadala. Recimo, ko je prvi čestitao kad si upavila telefon? Pa ne, ja sam stvarno bilo previše u tom trenutku poruka, tako da ne mogu kažem ko je prvi, svi su u isto vrijeme. Pa od sestre, od porodice, prijatelja, pa stvarno ne mogu da izgledam. Stigla sve storije da neko stiče. Jesam, ostane još malo. Kako je bilo kod iPhone-a u Korne, danas se radi prele posjeće? Joj, stvarno je bilo nevjerovatno. Tad u tom trenutku sam stvarno osjetila kao, ti si na olimpijskim igrama i kao osvojila si srebro, budi ponosan na sve, svi hoda i uživaj u ovom događaju. Možemo da se dogovorimo da više suza nema, da si isplakala sve. Vidjet ćemo na aerodromu. Po dolasku u Beograd čekate doček, da li znaš na balkonu? Dobro. Jesi čula? Okej, okay, da. Jesi spremna za tu emociju, hoće biti suza? Pa ne znam, ja sam emotivna, tako da ne mogu da očekujem da će biti ili neće biti. Vidjet ćemo kako u tom trenutku budemo dragi. Tek onda 4 ciklusa, ima medalje. Možemo da obećamo petu sa tvoje strane. Pa ja ne želim ništa da obećam, ja se stvarno nadam da će biti tako da ćemo imati više takmičara koje će predstaviti Srbiju u LA-u, ali mislim, mi ćemo dati sve od sebe, stvarno borit ćemo se za sve to i da će Bog da bude. Hvala.